Dobro jutro, dobar dan, dobro veče, dragi moji. Ovde vaš filmadžija, drago mi je da ste i u ovoj epizodi zajedno sa mnom. U ovoj epizodi ćemo da pričamo o jednom brutalnom filmu, ali samo da napomenem da postoji jedna verzija filma, prva verzija filma koju svi znaju. U pitanju je The Running Man. The Running Man je izašao 1987. i glavnu ulogu u ovom filmu vodi niko drugi nego Arnold Schwarzenegger, jel? E sad, ovaj drugi film, The Running Man, koji je izašao 2025. Razbija film, kao što razbija onaj prvi. Ali onaj prvi je nekako zatvorenog tipa, ja to uvijek tako kažem, zatvorenog tipa, kada se koriste samo setovi iz Hollywooda. Ne vidi se onaj vanjski stvarni svet, znači ne snimaju da tako kažem, u prirodi, mislim tamo gde su obični ljudi, ne snimaju na ulici i tako dalje. Dok ovaj film isto ima te neke scene koje su naravno snimane samo u Hollywoodu, ali ipak postoji dosta toga što je snimljeno u otvorenom svetu, to jest u nekom normalnom svetu, ali morali su da koriste te neke setove u Hollywoodu. Zašto? Zato što se radnja dešava u dalekoj budućnosti. I upravo zato što se dešava u dalekoj budućnosti imamo neke stvari koje su verovatno čudne na prvi pogled, znači nismo ih videli, kao neka vrsta oružja i ne znam ti ni ja šta već, vrsta hotela, motela, svašta ćete vidjeti u ovom filmu. U svakom slučaju, pošto se radi o toj nekoj budućnosti, jer taj film ima drugačiju valutu od one koju imamo danas, je tako? Valuta se menja zajedno sa vlašću. Mi to barem sa Balkana znamo. E sad, zašto spominjem valutu? U jednom trenutku ovog filma vidimo novčanice iz te neke budućnosti u Americi, jel? Ovaj film nije prerada filma iz 1987. Ne. Ovaj film je nastavak tog filma, ali nikako drugi deo. Dele isti naziv, ali nije bukvalno isti film. Ali je, da kažemo, isti univerzum. Univerzum The Running Man. Mislim, ako budu snimili još 2-3 filma, to će biti taj univerzum, jel? Ovo za sada je jednostavno nekako nije ni nova priča prerađena, ali da, u kontinuitetu je sa onim prvim delom. Zašto kažem to i zašto to mislim? U jednom trenutku se vide novčanice kako leteli, šta ti ja znam, neko maše novčanicama u filmu i na novčanici je niko drugi nego Arnold Schwarzenegger, jel? Arnold Schwarzenegger je na novčanici zato što je on pobednik u filmu iz 1987. The Running Man. I zbog toga, naravno, oni su njega verovatno, kao navodno, stavili na novčanice, ko zna šta se posle desilo, ajde da kažemo, na primjer, da je on postao predsjednik, da imamo neku čisto ludu ideju i zato je on stavljen na novčanice te neke iz budućnosti, jel? U svakom slučaju, ajde da se vratimo baš na film, dosta te neke sitnice, mislim, ja sam odrastao uz taj film i zato je meni svaka sitnica ovog filma jako bitna, barem one koje sam ja zapazio. E sad, The Running Man. The Running Man je jedan stvarno dobar film, jedan stvarno dobar akcioni film koji ne bi smeli nikako da preskačete. Znači, akcija non stop, tu je ono, kako da kažem, nestrpljivosti, jel? Šta će dalje da se desi, uzbuđeni ste, jel? Gledate u nadi da će da se desi nešto, na šta non stop ako notiraju, jel, u filmu, da će on biti uhvaćen, da će da umre, ali da li preživi i kako preživi, to ne znamo do kraja filma. Inače, ovaj film ima na Rotten Tomatoes 62%. Ja bi ovom filmu dao 4,5 zvezdice. Ovaj film je jako dobar. Ima i dobre rečenice, ima dobrog glumca za kojeg ja stvarno ne znam. Inače, glumac se zove Glenn Powell i dosta me podsjeća na Ryan Goslinga u nekom trenutku, u nekim momentima. Inače, ima dosta filmova. Ja sam ga verovatno gledao u nekom filmu, ali ne mogu da ga se setim. Verovatno, evo sada baš gledam,
verovatno zato što njegovi filmovi nisu toliko ogromni bili. Spy Kids 3, bio je u Top Gunu, Maverick, ok, bio je u Top Gunu, to je cool, ovaj drugi deo, to nisam znao. Zatim u filmu Hitman, zatim u filmu Twisters, koji je isto tako nastavak onog filma Twisters iz davnih dana, iz 1990 i neke, ne znam ni ja. Taj film nisam gledao, ali o tome ću specijalno da pričam. U svakom slučaju, kao što sam i rekao, The Running Man, film pun akcije, ima komičnih trenutaka, znači ima da budete na ivici nestrpljivosti, jednostavno ćete jedva čekati da vidite šta se sve to dešava u tom filmu i šta će da se desi dalje. Ima naravno i glupih scena, ali bože moj, u filmu isto vidimo klasičnog glumca, dobrog glumca, William Marcy, kojega, koliko sam shvatio, ubijaju odmah na početku filma, ali ok, on je tu doprineo malo. Inače, tog glumca bi definitivno stavio da glumi u filmu Batman kao Jim Gordon, načelnik policije, ima facu za to i ti njegovi brkovi, znači to je to. U svakom slučaju, The Running Man, stvarno brutalan film, kao što sam i rekao, preporučujem ga 4,5 zvezdice od mene. Neću puno detalja da dajem, jer smatram da ovaj film treba da odgledate sa porodicom, sa devojkom, sa prijateljima, sami, uopšte sami, uživaćete, verujte mi da ćete uživati, ne treba vam niko za ovaj film. Ima naravno tu u filmu isto par likova za koje mi je bilo ono kao žao što se njihova uloga nije proširila malo, iako je tako delovalo. Film je malo čudan što se tiče, znači nije ono klasika, ti ljudi koji upadaju u film da će njihova uloga da se proširi i vidjet ćete ih od početka ili od sredine pa do kraja filma. Ne, što je stvarno čudno, ali mislim da to daje čar tom filmu. Svakako, kao što sam i rekao, 4,5 zvezdice od 5, ja sam oduševljen, preporučujem ga svima. Hvala vam što ste gledali ovu epizodu filma G, nadam se da ste uživali, da vam da Bog sreće i zdravlja i želim da lajkujete, da bacite subscribe, da raširite ovaj video, da što više ljudi čuje za mene, jer se baš trudim da vi uživate u domaćoj, stranoj, nebitno kakvoj kinematografiji, jer smatram da je kinematografija jednostavno nešto dobro i da treba da izvučemo nešto dobro iz svakog filma, pa makar to bila i komedija, akcija ili ti drama. Vidimo se.